Ministar odbrane Zoran Đorđević doneo je odluku o popuni upražnjenih radnih mesta profesionalnih vojnika na određeno vreme u specijalnoj brigadi, navodi se u saopštenju Ministarstva odbrane Srbije. Reč je o novom pristupu u popuni upražnjenih mesta u specijalnoj brigadi u odnosu na dosadašnju praksu. Popuna se odvija putem javnog konkursa i neposrednim prijemom vojnika na dobrovoljnom služenju vojnog roka. Mesta službovanja su Pančevo i Niš. Potencijalni kandidati su svi državljani Republike Srbije koji su odslužili vojni rok sa oružijem i mlađi su od 30 godina života. Prijave se podnose do 17. oktobra 2016. godine, najkasnije do 9 sati u specijalnoj brigadi Kasarna aerodrom, ulica Sarajevska, bez broja u Nišu i Kasarni Rastko Nemanjić, ulica Jabučki put, bez broja u Pančevu. Nakon selekcije sa najboljim kandidatima zaključuje se ugovor o radu na određeno vreme primaju se u profesionalnu vojnu službu 1. marta 2017. godine u svojstvu profesionalnog vojnika na period od 6 meseci, uz mogućnost produženja ugovora o radu na period od 3 godine i obnavljanje ugovora do navršenih 40 godina života, ističe se u saopštenju.